Radio fuori tanto. Aci, Aci. Aci. Srezat, nema snijel. Sve snimka. Tu je dres. Ja, kar je zuri, ja.
Gorica. Manić, Gorica. Ne, Batuica.
Ja, nie wiem. Ja, ma nisem upal. Zdaj je tako na hitro, ne pričakovali. Tako zima pohodzi. Najbolj v vseh, vir v mene. Nie można szczekać. Wtedy sama przyznaka przyjdzie jaka jest stopa. Ja sam tu zaradi skaj naredila, to ne bi pričakal, da ne bo noben. Sama dol. Če zaradi tega si zaslužil odpiranje. Sama dol. Ja se vam, ja skredo se
da je u klubu sreda. Da će lik neki nigde je žuti. Da snimam, da film da se vidi. Gudlička hvala, će lijepi djeti se tu da brzo. Da će apsolutno Чем бoli se hodilo, čez celo izvodu, če bi se moral začetka. Kaj zelo?
na zimska. Minuta nula za domaću ekipu. telefon povedal, da star posnetek. Ja, to je! Vse se poskuša dosti načeti. Cijele bale, to je malo pogledati. Jeleni karton, šuta Šmiri Friedrich.
Pripravljena številka 14 Primož Krajnc. Konec prvog polčasa, rezultat pripravljen.
Jeste dan 100 €. Ще обстає вікон. Це мені комбіс. Prema, metar, 2 preko za vezno milijon, ne mora prema 35 kuna na dan.
čak. Nije bilo za karton. To mogu reći da je to što zanimljivo dobro zna. Stejte, kaj smo noter? Ovdje se poželuješ. Sad snijegu. Uvijek na stanu. Uvijek na stanu. Sam vas vidio. Da, bio se ti bio gledam sam. Vidi se slik prelija mislo. Da. Ne vidi puno veze, onda to vidite. Sam sve kao slab što je. Pametno. Ljubši bilo dat njemu, samo i zdaj vsaj vidja, da ni rano. Da se ne se zdaj štima. Da se štima, da se štima. Veš da si se štima. Se zapustil na to. Ja. Mora pisati na to minuto. Sin. Da vidi, da ni bilo Marjano danes. Ajde, vi! Kaj je rekao? Ne vej. Vrani, grupa pira. Vani. Ne vej, Zakaj je, kaj vej? Zakaj je, zato da smo se stavili na nož. Samo da je bilo proces.
da zna biti veseli decembr, res veseli decembr. Ja, itak da ne pišemo. Če že moglo biti, ali tudi puno odpad. Upamo, da znamo do tali več se Boško nabira, da se daje. Ja, i tako sad. Jednu cajt, znamo sam dobro cajt, ako vidiš ono najsmesta. 10 let normalno. Še tako točki smo premjerni. Ne se vračam točki. Prijatelja zraven. Nikoli nisam bila sam. Luka Falcone. Dois queria pegar os vídeos, eu vou animar, depois vou agir. Era uma toa. Poder-se uma polícia, eu me vai começar a cair, mas será que você Tak ne moramo reći da res. Kako će dok možemo? O ure. 20 minuta. No buena, to je druga ština.
Neki sam pa je povreju. Ne možeš pričati sam pri sve. Sve pošteno. Minuta odmora za domaćo Đorđe.
Je tebi podobno.
ide u liniju, se namaruje, če 250 metra. Sljedeći karton Kristijan Friedrich. Zabijem že video link. Veš kje, čakaš že tam. Ta je bila varna. Zdaj logaš ta interano. Zmeraj da drži total. Na 12 godina. Evo mladi! Ajde, ajde! Robert, bil je hit iz Musa, snemo še pogleda. Meca, Feri, Feri. Koliko metra je za podlogu? Dva. Ne. Aj, baj se! 10. Evo koji kredi, daj! Više ti imaš prvi. To niš popravljeno, Može izgleda ovo. Zdaj sem čital v 12. Ja? Desetka ima 12 kamne. 8. Bravo, Lukas! Imate desetka, 5,5. Tak. Ne, moja je 5,5. 5,4. Bravo! Povej meni zdaj. Ti imaš prav. Ajde, ne voda. Skoro žolna, da što spet. Zdaj izpijam. To je plan. Treći pohodili. Zdravče, ne smiješ reći. Ideš kuru. Zdaj pod stresom.
3, številka 13, Sven Vedečnik. Thank you.